Neko kaže morbidno, a mi kažemo da i pogrebni radnici su ljudi sa dušom. 10. grobarijada po redu održana u Požarevcu u organizaciji pogrebnog preduzeća Drnda International, koja je ujedno i obeležila 25 godina rada i svog vlasnika ispratila u zasluženu penziju. Evo nas danas u Požarevcu, gde je pogrebna oprema Drnda International slavi svoj 25. rođendan i tim povodom je organizovana 3. grobarijada. Neki kažu grobarijada, ju, pa se nešto iščuđavaju, ali ja smatram da to nema ničeg što je čudno, svaki posao je i lep, a i težak sam po sebe. Kako ste vi krenuli da biste danas stigli do 25 godina? Uf, davno je to bilo, to je jedan nesretni slučaj, tako moram da ga nazovem ili da ga krstim kako god bilo. To je jedan moj dragi prijatelj u Nemačkoj, kad sam ja bio gastarbajter, preminuo od izlivi krvi u mozak. I mi smo tada organizovali prijatelji, organizovali smo prevoz tog našeg prijatelja, to je pokojnika, za Srbiju ili tadašnju Jugoslaviju. Onda smo... Kad smo to dolazili, tamo sam ja nikad nisam imao kontakta niti bilo šta sa ili nekog sahranjivanju ili pokojnikom. To je bila slučajnost da sam bio organizator tog prevoza. Nemačka firma koja je to prevozila i tamo je bio jedan urađen oproštaj u Nemačkoj. I onda sam ja to video kako to ide, šta ide. Ponesen tim utiskom kako je to sve tamo organizovano, došli smo kod nas u Kučevo, to jest u selo Turiju. Kod nas u Kučevo nisi imao šta da kupiš. Ni venac nekakav kakav treba, kopčezi nisu bili nikakvi, već me to malo integriralo, da ponesem tim utiskom iz Nemačke i počnem da razmišljam o tom poslu. I evo, to je bio neki moj početak spontani, da sam ja počeo da vozim za tu nemačku firmu 2 godine, od 92. do 94. i 94. sam odlučio da otvorim u kuću. I onda iz kuće, eto, proširili smo se do Požarevca i nadam se da će tu da stanemo, ali potom, već o tom odlučuje moj sin. Da, ali ajde sad da se vratimo opet na te neke vaše početke. Danas imamo internet, imamo navigaciju, imamo mobilnih telefona, Google mapa, pa je lako doći do bilo kog mesta na ovom svetu. Kako je bilo na samom početku, kada toga nije postojalo? Kako ste se snalazili u redu po Srbiji, po tadašnjoj Jugoslaviji, ali negde u inostranstvu gde možda čak ni jezik niste znali? Pa dobro, ja sam pukao slučajnicu znao jezik, što se tiče nemačkog jezika. U Italiji je već bio to veći problem. Znači, imali smo karte. I u krajnjem slučaju, kad i tu zalutemo, ne možemo sa kartom nađemo, uzmemo taksi, ispred nas i odveze nas. Nismo imali drugog izlaza. Znači, to nam je bilo jedino rešenje. Samo kartama, mapama i tako smo to pronalazili. A u ono teško vreme rata kod nas u Srbiji, kako je vaša firma u to vreme poslovala? Pa onda smo mi jako dobro poslovali, jer svi su se sa zapada, koji su isto radili taj transport, oni su se plašili da dođu. Tako da je to mahom svedeno na nas odavde u Srbiju i mi smo firme iz Srbije vozili. Pošto sam ja već tada se probio nekim delom, imenom sam se probio, onda smo baš ovako non stop vozili. Ja ću da ispričam jednu situaciju, da sam došao iz Nemačke, ja pretpostavljam da je bilo, kući, odspavao sam par sati, ponovo sam se vratio, ja sam mehanički odvezao do Rodića, to je znači posle Novog Sada, i sam sebe sam zapitao kako sam ja došao ovdje. Da nisam bio svestan, najvjerojatnije od umora i od svega, kako sam došao. A da li možda ima nekih i smešnih i šaljivih anegdote i događaja koje ste doživjeli tokom 25 godina vašeg rada? Normalno, to je bilo uvek i uvek će da bude. I mi smo imali, ja sam to x puta pričao, eto, pošto nam benzinska pumpa ovdje u blizini, ajde, podsjeća me to često znam da ispričam, to čio je u vrijeme embarga, normalno nisu imalo gorivo na benzinskim pumpama, nego se to kupovao na crno i to sve. I mi smo stajali na svaku pumpu gdje god smo mogli da stignemo, da pitamo, ima goriva, nema, jer je bilo mnogo jeftinije nego ovo. A pošto je moje prvo vozilo bilo prepravljeni sanitet ili sanitetsko vozilo, ono je imalo jedno pomoćno sedište pozadi i deo familije smo imali ili jednog čovjeka koji je sedeo pozadi. Točio je gorivo točioc, ovaj je stao da toči, bilo je.
pošto su taj isti to sanitetsko vozilo, ono je imalo štrafte one, pa se negde videlo, negde nije. Ovaj koji je sedeo pozadnji, pošto je imao brkove velike, kucne onome i kaže, jel ima nafta? Ovaj pao i 3 meseca bio na balovanju. I danas, posle 25 godina, kada sve to stavimo onako da rezimiramo, koliko vaša firma danas broji radnika? Koliko je to modernije u odnosu na ono kada ste vi počinjali? Pa dobro, jeste. Ja sam počeo onda sa 2 radnika i jednim vozilom. Danas imamo 25 vozila i 35 radnika. Jer mi imamo sopstvenu cvećaru, proizvodnju cveća, znači pravljenje venaca i to. Tako da smo danas mnogo kompletniji, hladnjače su danas tu, tako da je to mnogo, mnogo obilnije nego to, i sami rad i posao obilniji nego ranije. A isto tako pretpostavljam da je bilo i onih teških situacija kada su to možda bila, nažalost, deca u pitanju, kada su to bili mladi ljudi, kada su bile možda neke teške saobraćajne nezgode gde ste vi morali da radite. Jeste. A verujte, znači mi smo ljudi sa srcem i mi smo ljudi sa osjećanjem i saosećamo i mi sa porodicom, najteže nam kad su deca u pitanju. Ali da ne kvarimo današnji dan, mi idemo unutra da sa vama zajedno čekamo goste i da proslavimo vaš 25. rođendan kao što smo najavili, a i vaš odlazak u penziju, tako da sada firma definitivno ostaje na plećima vašeg sina. Tako je, tako je. Ja se nadam da će moj sin to da nastavi onako kako sam ja, to jest da bude i bolji nego ja, tata bi bio sretan zbog toga i bit ću sretan, ali on to radi jako lepo, uspešno, tako da sam prezadovoljan.